Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Slika koja se vidi u naučalama Halila Ibrahima Džejhana je veoma važna. Da dokaže da Halil Ibrahim, Džejhan i Sila Turkogul žive zajedno. Slika dokazuje da Halil Ibrahim, Džejhan i Sila Turkogul žive u istoj kući. Prije svega, potrebno je pogledati sliku u naučalama Halila Ibrahima Džejhana. Slika je najvažniji dokaz da je Sila Turkogul kod kući. Snimak pruža važne tragove koji potvrđuju da je Sila Turkogul bila tamo i da živi u toj kući. Budući da se Sila Turkogul vidi u naučalama, važan je trag za dokazivanje da Halil i Sila žive u istoj kući. Postoji i drugi dokazi koji dokazuju da su Halil, Ibrahim Džejhan i Sila Turkogul u istoj kući. Postoje čekovi i računi koji dokazuju da su Halil Ibrahim Džejhan i Sila Turkogul kupovali u nekim prodavnicama u blizini kući. Ove fotografije i provjere su veoma važne za dokaz da Halil Ibrahim Džejhan i Sila Turkogul žive u istoj kući. Također su mnoge izjave ljudi koji ih viđaju u tom okruženju zajedno. Veliki pozdrav!